Ništa, znači ja sam zvala ih i zvala na 2 sata. Znači upravo ovaj frajer policajac kaže grobaru, ovaj krenuo veli, a, tako da ništa. A dobro, mislim, ne bi grobari sad tu bili. I ovaj neka odvjetnica, jel nešto? Ali to ti je, mislim, jel vidim po ovima koji su freelanceri da izbjegavaju raditi za nas. Frenda zvao sam već. Od tog svega čak i Fred rukavice skinuo koji ima. Ovo je kakva korita oni imaju. Thank you.